Dobrodošli, dragi gledalci, u još jednu emisiju Samo po malo. Dan je predivan, snimamo, vrlo zanimljivu temu imamo danas. Sa nama je mladi modni kreator. Ja sam baš nešto uhvatila zadnjih, poslednjih par emisija da se okrenemo modi. Verujte, ima razloga. Sa nama je mladi Stefan Šabić i dobrodošao. Hvala, bolje te našao i drago mi je što sam gost u emisiji. I nadam se da ćemo se lepo provesti i da ćemo se ispričati. Hoćemo, ispričat ćemo se, ali vidiš kako je tu lepo, ne? Da, predivno je, predivno. Baš smo nešto i dan uhvatili. Da, da je sunce, da nam je lepo, da. Jeste, a tema nam je takođe lepa. Ti si još uvek učenik srednje škole, je li tako, maturant ekonomski? Tako je, maturant ekonomske škole. Smer? Ja sam ekonomski tehničar. I sad završavam i planiram da upišem ekonomiju i paralelno sa tim da upišem dizajn mode u Beogradu, fakultet za dizajn u Beogradu i da to probam da paralelno studiram jedan i drugi fakultet, a voleo bih kasnije da upišem i master studije negde u Milanu ili u Rimu i da usavršim svoje znanje u mode. Kaži ti meni, Stefan, otkud ti u svetu mode? Pa to je od malih nogu. Ljubav prema modi, prema stilu, načinu odevanja. To je od malih nogu. To se gradilo u meni. Poslednje godinu dana sam baš u tome. I evo sad sam napravio svoju prvu kolekciju koja je 3 meseca sazrevala u meni i koja je napokon evo izašla i svi su mogli da je vide na Facebooku i primila je stvarno pozitivne kritike. Znači, na Facebooku možemo da te nađemo, ukucamo samo Stefan Šabić, je li tako? Stefan Šabić i tamo ćete videti moje radove i moje kreacije i nadam se da će vam se svideti. Ja se, dragi gledalci, nadam da ćete i vi biti istog stava kao i ja. Ja sam pogledala, tamo ima nekih 15-ak modela koje si ti takođe doneo kod nas sad, je li tako? Tako je, tako je, i moći će gledalci da vide. 15-ak modela, to su haljine namenjene kome? Haljine su namenjene svima. Kolekcija je podeljena u 2 dela. Prvi deo je baziran na svetlim tonovima i kraćim krojem haljine i namenjene su za male mature, čak i za venčanice su moderne ili su bogate tilom jer su vrlo raskošne i mogu čak i da budu i kao venčanica, dok je drugi deo baziran na tamnim tonovima i ozbiljnim krojem koji su onako elegantne, dugačke, raskošne, sofisticirane toalete koje su također za sve prilike i jako su nosive za lepe prilike. Kad smo se pripremali za intervju, spomenuo si mi da si čak izdvojio dosta novaca, a isto tako i dosta kilometara da nađeš adekvatne materijale za tvoje haljine. U Rimu smo nabavljali materijale, hteo sam stvarno da uradim nešto drugačije, da se ti materijali ne mogu pronaći kod nas i da bude stvarno drugačije i specifično. Tako da smo se odlučili da to uradimo u Rimu i tamo je Rim, ipak je Italija centar mode i dalje i da su tamo najkvalitetniji materijali, najkvalitetniji proizvodi, pa smo odatle donosili materijale za ovu kolekciju. I stvarno se može primetiti u haljinama da je uložen stvarno i kvalitet i trud i da su raskošne haljine, bogate materijalom, da nismo štedili na tome i da smo stvarno hteli da bude bogato i da bude lepo. Koje bi ti materijale izdvojio iz svoje kolekcije kao najadekvatnije za matura sad? Da, sad su moderni, svila je uvek u stvari bila moderna, ali pajete su tu, na primer, koje daju onako raskoš, koje su ekstravagantne i ljudi stvarno trebaju biti hrabri da to obuku, ali jako lepo stoji, jako su kvalitetni, radim sa taftom i tilu. To su materijali sa kojima radim. A otkud opredeljenje za drab boju? Da li je to nešto u skladu sa ovogodišnjom kolekcijom, inače u svetu mode, ili je to neki tvoj stil? To je moj stil i to je nešto sam, ovako sam setao za svoju dušu da napravim jednu kolekciju. I ja inače nosim crno i bež i to su nekako moje boje. I Chanel je imala crno i belo, ja sam sa crnim i bežava. Znači, dosta slično, je li tako? Dosta slično, da. Kaži mi, na ovim slikama možemo primetiti čak i neke frizurice koje su iz kojih godina? 60-ih? To je 60-ih godina i to je neki fazon koje je nosila i volela Amy Winehouse. I onda s time smo bili inspirisani i hteli smo da
stvarno pokažemo da i ne moraju biti frizure jednostavne, da bi to bilo lepo. Kako reaguju tvoje prijateljice, drugarice, tvoji vršnjaci, i muški i ženski? Da, svi su oduševljeni, svi mene vide u tome i svi znaju da ja to jako volim i da to meni predstavlja zadovoljstvo. I mene niko ne može da zamisli u modi, nego u... Ne može u nečem drugom, nego baš u modi. Baš u modi, da. I jako su oduševljeni i sviđa im se to što radim i drago im je što je to tako lepo ispalo i što... Što je odziv stvarno veliki. Pa stvarno imaš talenta, ove fotografije stvarno pokazuju. Lepo je ispalo i nadam se stvarno da će se i drugima svideti. Ono što su prethodni gosti koji su u svetu mode bili kod mene u emisiji O svemu pomalo, imali su mogućnost da pokažu neke svoje performanse. Da li si ti slučajno imao ili planiraš jednom da... Za sad još nisam imao, nisam teo da pravim neku reviju, jer ipak 15 haljina je malo za jednu reviju. Voleo bih da sledeće godine, da u martu, kraj marta sledeće godine napravim jednu veliku reviju i da to bude, da se tad prvi put onako predstavim Subotici i da pokažem sebe u jednom drugačijem svetlu i da napravim stvarno nešto drugačije, ekskluzivno da to bude. I sa tom revijom koju pripremam i koja već sad onako zri u meni, da i otvorim jedan atelje u Subotici. Super. No što da predlažem jednu malu muzičku pauzu. Muzičkog spota. Ono što me zanima je, kad smo počeli emisiju, rekao si da si ti to od malih nogu zapravo osetio neki talenat, sklonost ka crtanju, je li tako? Koji je to moment ili kada zapravo jedan umetnik iz svoje branše oseti i ustane, nacrta, dobije ideju ili ajde piši nam, kako se to kod tebe dešava? To nekad se desi da mi u momentu sine par ideje, ali to se odmah
papir i odmah moram da nacrtam jer to se zaboravi i sve i onda se to razrađuje. To je dugotrajan proces i nekad i počne izrada haljine i sa krojačicama sa kojima radim, oni već počnu i meni sina naša potpuno drugačije naša što smatram da bi bilo bolje i u samom procesu proizvodnje se to promeni i napravi naša stvarno bolje i drugačije nego što je nacrtano i što sam ja zamislio da će izgledati, ali uvek nacrtam i uvek kad dobijem inspiraciju za to. Ono što je interesantno, nisi išao u tu srednju školu, je li tako? Tako. A ipak imaš uspeha i zaista kvalitetno to i radiš. Da, to su predispozicije. To mislim da svako je rođen sa tim s čim treba da se bavi i da je za mene stvarno moda nešto što volim i u čemu uživam. Koji je dug period od smišljenja, znači, te ideje kad ti nacrtaš to na papir i odeš do krojačice i... Kako ti zapravo njoj prezentuješ? Da li je dovoljno? Da li si našao neku dobru saradnicu koja je talentovan, je li tako, ovaj krojač, pa da to realizuješ što si ti smislio? Tako, imam 4 krojačice koje su stvarno jako dobre i sa kojima jako lepo imam saradnju. I uvek kad nacrtam, oni znaju šta je to tačno i ne treba puno objašnjavati, tako da imamo vrlo lepu saradnju i korektni su jako i da znaju, kapiraju šta ja želim i šta volim. Ko ti proba modele? Modele smo sad radili po modelima koji su mi bili za slikanje. Sve je po njima napravljeno da bi to bilo na slikanju stvarno efektno. I to su neke standardne mere koje onako su zastupljene na ovim prostorima. Znači to su brojevi 36, 38, 40? 38, tako. Znači uglavnom 38. Tako je, da. Dobro, sad ukoliko bi neka od gledateljki nazvala broj na ekranu koji si priložio uz fotografije, naravno ti bi prilagodio, je li tako? Tako je, radi se po meri sve, može sa nekim korekcijama, naravno, ili da oni, ako imaju neki svoj model, može i to da se napravi sa materijalima koje ja imam i koje mogu nabaviti. Tako da sve se može i da ovo je lep posao i stvarno je zadovoljstvo raditi. Da li radiš i dečacima, muškarcima, odraslim za venčanja recimo? Da li dođu za odelo neko s nekim predlogom? Pa za odelo još ne, pravo da vam kažem. Ali da li razmišljaš u tom pravcu? Ali razmišljam da jednog dana i to počnem da radim. Jer sebi pravim i za maturu odelo i kumu i sad ne znam ovako familiju. Znači ipak jeste, znači i u tom smislu radiš. Tako je, tako je. Ali voleo bi da jednog dana napravim i mušku kolekciju kojom bi predstavio stvarno nešto drugačije. Nemamo baš veliki izbor. Da, nema velikog izbora, je li tako? Također smo nešto govorili na temu kupaćih kostima, pošto sad eto, je li tako, ide leto. Nešto si napomenuo da imaš ideje u tom pravcu. Tako, imam ideju da sad sredinom juna napravim jednu kolekciju kupaćih kostima. Sad pred ovo toplo i lepo vreme, da napravim isto nešto onako provokativnije i lepo, da svako može da nađe nešto drugačije i da bude unikatno što ne može da kupi, kao što su i haljine unikatne svakako. A pretpostavljam da te ideje vezano za kupaće kostime već sad imaš u glavi koje će boje biti, da li ćeš nam otkriti sada? Naravno, bilo bi negde tirkiz boje, tirkiz plavo, tirkiz zeleno, žuta. Neke vedre. Vedre boje koje su sad jako u trendu. Da li bi to bili bikini ili jednodelni kupaći? Pa bikini. Bikini. Znači, mlade dame, spremite se, skidajte kilograme jer dolazi nova kolekcija Stefana Šabića. Još nešto sam htela, da li neku sportsku garderobu ili nešto tako u smislu toga ćeš istražiti? To ne bi volila, to ne. Znači izuzetno samo klasiku ili neke svečane modele? Samo moderno i da bude stvarno visoka moda i da sve što radim, da radim onako na jednom većem nivou i da pružim stvarno nešto drugačije. Ja ne volim da se oblačim sportski, tako da to stvarno ne bi radio. To mogu daći da kupe negde. Dobro. Kada smo pripremali intervju, spomenuli smo tvoju rođaku u kontekstu priče da si zapravo imao jedan period prakse kod nje, je li tako? Naravno. Naravno, ovo spominjemo samo iz razloga, iz poštovanja, je li tako, prema gospođi Šabić, ali naravno u sklopu toga su i tvoje ideje došle ka izražaju. Tako je, tako. Ja sam... Tako da kažem, volontirao ili radio godinu dana kod nje i stekao sam naravno jako veliko iskustvo i uradio sam sa materijalima, tako da mi je sve to vrlo pomoglo u
ovome što sad radim. Dobro. Da li imaš neke predloge za mlade maturantkinje da se obrate tebi i da to naravno što pre učine? Kako bismo mogli već sad u maju, je li tako, i kraj maja? Da, matura se stvarno bliže i sad se uglavnom javljaju koji se još nisu odlučili šta žele i šta bi voleli. I sad je taj neki tajming koji je krajnji. Zadnji voz, je li tako? Da, tako je. I to je dobro vreme. A koliko ti treba da napraviš jednu haljinu? Sad recimo neko ti se javi, ima maturu 25. ili 3. sad primjera radi. Tako. Koliko tebi vremena treba kad ti dođe klijent i kaže: Stefane, ja imam ideju tu i tu, meni se dopala tvoja kolekcija, od tih tvojih 15 haljina ja bi neku sličnu tome, ali i muzička želja naravno postoji. Naravno, pa treba nedelju dana sigurno, desetak dana. Da bi se to kvalitetno moglo odraditi, da nije na brzinu. Dobro, nije to tako dugačak period. Nije dugačak. Ima taman vremena da se odluče i da dođu i da vide šta radim i da probaju svakako, tako da se mogu odlučiti. Još ima malo vremena. Da li se neko iz svoje neposredne blizine, znači iz razreda i škole ekonomske, odlučio? Naravno, jeste. Tu su uglavnom svi moji prijatelji sa kojima se znam. Oni su se odlučili. Naravno, njima smo već počeli da radimo. Kupili smo materijale u Rimu i evo sad su im haljine u fazi izrade. Da li bi mogao da preporučiš, pošto to i za godinu dana nije dalek period, da neko ko želi da se venča za godinu dana? Naravno. Već radim i venčanice, imam par porudžbina za venčanice koje su jul, august, tako da radim. Znači to sad pričamo o ovoj godini, već ima. O ovoj godini već to ima. I radim se drugačije modele, ne radim klasične venčanice, nego venčanice na jedan moderan način, nešto drugačije i da nisu samo sa tilom, nego da ubacujemo sa tilom, na primjer da kombinujemo sa pajetama, sa drugačijim materijalima koje je možda delo ovako nespojivo, ali vrlo, vrlo lepo izgledaju. Da li ti je palo teško da pohađaš srednju školu ekonomije i u isto vreme, ili ti je to bilo kao ventil ili odušak sebi da daš, ili tako, da paralelno sa školom radiš i doprinos svetu mode Srbije? Naravno. Mode je stvarno ventil i to je nešto u čemu se... I satisfakcija, ili tako? Satisfakcija, stvarno je satisfakcija to raditi i uživanje. S obzirom da je moda, da je ekonomija onako suvoparna, da je pomalo i dosadna, ali moda je stvarno nešto što nadoknadi svu tu kreativnost. I neobična, je li tako? Da, naravno. I dozvoljava da se eksperimentiše, stvarno. Da li imaš neki uzor, domaći ili strani, recimo, neko ime da spomenemo? Od kreatora. Naravno, u Srbiji trudim se da nemam neko koga ću baš pratiti slepo i da onako da moj rad podsjeća na njegov, ali izuzetno cenim rad, na primjer, iz Srbije Darka Kostića, koji stvarno jako lepo radi, pa da spomenemo i u Subotici da Marko Marosijuk jako lepo radi, on radi jedan drugačiji fazan romantičnih haljina, što ja ne radim, ja sam onako više ekstravagancija neka, ali on jako lepo radi, dok je u svetu tu Terry Mugler, Christian Dior, koji stvarno zaslužuju svaku hvalu. Znači u tom pravcu razmišljaš. Pa u suštini svako ima neku svoju individualni doprinos svetu mode i niste u sukobu interesa, da kažemo. Naravno. Što si spomenuo, ili tako, i Marka Marosijuka, koji isto takođe kvalitetno. Naravno, jako lepo radi. Se susretnete, promenite ideje ili... Pa susretnemo se, još nismo pričali o modi, ali voleo bi da stvarno jednom i o tome. Možda i zajedno jednom napravite reviju. Da, nešto zajedničko, da. Dva mlada modna kreatora. Pa, Stefane, ja ti stvarno želim uspeh u tom polju i žela bi da i nama otkriješ, ili tako, pre nego što napraviš neku modnu reviju. Da, naravno da ćete biti pozvani na reviju i da... Je li to striktno za godinu dana ili planiraš nešto i ranije? Planiram i zimsku kolekciju, to nismo spomenuli, ali to će isto biti nekih... Hoće biti kaputa? Biće. Dugačak ili kratak? Pa i do kolena bi radio kapute, to bi neki fazon kao Chanel kaputi da uradim i da uradim nešto onako lepe kapute ženske koje bi otkrile svu žensku lepotu i da nešto onako bude drugačije i da imaju ljudi priliku, ali bi to bila jedna limitirana kolekcija od isto tako 15 haljina i kaputa. I kaputa. Ali kakav bi materijal bio, da li ćeš nam otkriti? Pa to bi tvrđi materijali bili i
isto bi se bazirali na tamnim tonovima, dok za tu veliku reviju pripremam stvarno i svetle materijale i muslin koji bi lepršao i koji bogata. Jel bi krzno ubacio? To je dosta skupo, pretpostavljam. Skupo je jako, jako je skupo. A dobro, veštačko. Veštačko, pa to već nije skupo, ali ipak za kvalitetno krzno treba se jako puno para izdvojiti, ali bi volao da, ako uspem da kupim neko lepo i kvalitetno krzno, da ukombinujem i da ukombinujem sa elementima Swarovskog kristala, to mi je onako želja da bude za jednu zimsku kolekciju. Pa to bi bilo divno. Bilo bi stvarno. Hoćeš ko s time raditi? Pa radim ovako sad po porudžbini, to evo imam sad i par porudžbina kostima i tako. Sve radim za... Jesu to kostimi u boji? Jesu, jesu. To su sad gospođa koja su naručila, to su u boji, jako su lepi. I to bi bilo lepo u pastelnim bojama sad za leto, tako? Da, da, i takve su i boje, pravo da vam kažem, jako je lepo. I nešto stvarno opet drugačije, da nije klasičan kostim, nego sa detaljima koji stavljaju savremeni onako jedan lep oblik. A da li ti nabavljaš te materijale ili gospođe najpre kupe po tvoje preporuci? Ne, ne, ja nabavljam materijale, da ne volim da radim sad. Jesu skupe sve ove tvoje haljine? Sad ne moramo i reći red veličina cene, ali... Pa zavisnosti od materijala opet. To mislim ima kad prelaze stvarno neku cenu koja je u Srbiji prosečna i za koliko bi ljudi izdvojili, ali to je stvarno samo do materijala. To nije ni do mene, ni do krojačice, ni do čega, nego samo isključivo do materijala, s obzirom da je materijal italijanski, da je skup i da stvarno se ne može prodati ispod cena koja je. Naravno. Ja sam bila u Beču pre nekih 2-3 nedelje, baš apropo maturskih haljina. Između ostalog, gledala sam za svoju ćerku i red veličina je baš tako kako ti kažeš. Shodno, znači, samom materijalu, koliko je materijal svila, ide i do 300, 500, 600 eura, ali međutim, oni naprave skonta, je li tako, ako je model prošlogodišnji ili pretprošle godine, pa eventualno je sniženje, ili je možda jedan ili dva broja ostalo, onda može nekako pristupačno da bude i za nas iz Srbije. Da li želiš nešto za kraj još da dodaš, eventualno da podeliš s nama? Samo eto, da bi volio da svako vidi to što radim i da može da me prati putem Facebooka. I tvoj broj, jel tako, možemo na YouTube-u pogledati ovu emisiju. Dragi gledalci, naravno, svaku našu emisiju možete pogledati na YouTube-u, samo ukucate O svemu pomalu, u ovom konkretnom slučaju mladi modni kreator Stefan Šabić. Ti si, jel tako, pristupačan, mogu te nazvati, kontaktirati. Naravno, i da pitaju za savete i šta god žele, da ja ću vrlo rado odgovoriti, da će mi biti zadovoljstvo da nekog posavetujem i da nekome pomognem, nezavisno toga da li bi pravio halje ili mu treba za neku priliku, ali ako je reč o kosi, o šminke, da... Znači da bude u skladu sa situacijom, sa svrhom, ili tako? Da li nekada kažeš, ovo ti ne ide uz to, ukoliko praviš kod mene, nemoj tako? Naravno, i sada evo maturantkinja koja rada kod mene, se posavetuju sa frizurom i ako imaju neku svoju želju, i onda ja ne znam, kažem, pa to nemoj, to ti ne bi išlo lepo. I onda na kraju uvek stvarno shvate da je ipak bolji moj predlog i da poslušaju i drago im je da, jer na kraju sve ispadne jako lepo. Super. Stefane, ja ti želim uspeha u tvom radu i želim da podeliš sa nama iskustvo ono koje si najavio, bez obzira da li je zimska kolekcija ili, kako smo rekli, mart, kako si rekao? Kraj marta. Kraj marta sledeće godine planiraš jedan veliki performans. Tako je. Tako modno reći. Hvala što si bio gost. Hvala vama. Meni preostaje da se zahvalim prijateljima emisije, Interkomu, uvozniku programa za Castle Garden, marketinškoj agenciji Kraft, koja je zaslužna za izradu bilborda na bioskopu Zvezda, ordinaciji Akumed, doktorice Dušanke Tumbas, čije takođe emisije možete pratiti na YouTube-u, zatim bolnici Sveti Stefan, za prvih 5 gledalca gospođa, odnosno doktorica Biljana Ivošević-Tegić dozvoljava besplatan pregled. Zatim Viz D.O. firma konsultinga u oblasti kozmetike, odnosno aparativne kozmetike, i Ergela Kelebija koja nam po ko zna koji put pruža mogućnost da snimamo u ovom predivnom ambijentu. Ukoliko niste pogledali neku od naših emisija, pogledajte na YouTube-u, ukucajte O svemu pomalo. I molim vas, ne menjajte kanal.
prijatno.